Danas sve očekuje u sektoru ribarstva nakon ulaska u Evropsku uniju. Koja nova pravila i propise treba da usvoje naši ribari? Šta bi trebalo da urade kako bi na pravi način iskoristili prednosti Evropske zajednice? Odgovore na ova pitanja potražili smo kod naših susjeda, Hrvata. Njihova iskustva prenosimo vam u emisiji Ribarstvo i Evropska unija. Iskustva Hrvatske.